Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Dobrodošli u seosko domaćinstvo Avlija na Drenovici. Mesto gde se tradicija i priroda stapaju u savršenom skladu, gde možete pronaći mir i autentičan doživljaj prirodnog okruženja takovskog kraja. Ovim rečima se porodica Tomašević, domaćini Avlije na Drenovici, obraćaju budućim gostima, a da ovako savršen sklad zaista i postoji, uverit ćete se i vi, poštovani gledalci, ako ostanete sa nama u današnjoj epizodi emisije Lepše od Pariza. Avlija na Drenovici udaljena je nekoliko kilometara od manastira Savinac i memorijalnog parka Takovski grb. Najlakši način da se stigne iz Beograda, koji je udaljen 130 km, je autoputem Miloš Veliki, sve do naplatne stanice Takovo, a dalje u smeru ka crkvi Svetog Save na Savincu, odakle vas čeka još 3 km obeleženog puta do današnjeg odredišta. Našoj ekipi je od Beograda trebalo sat i po vremena vožnje. I evo, kakav doček porodice Tomašević na kapi Avlije na Drenovici. Domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našli. Ovako radosne na okupu. Uvek nam je srce puno kad vidimo ovako veliku porodicu. Imamo i deo koji nas čeka kasnije kod bazena. A sada da prepustim reč glavi porodice da nam predstavi s kim ćemo se danas sve družiti. Veliki pozdrav za ovako sjajnu ekipu. Ja sam Zoran Tomašević, investitor, izvođač radova ovde, zet na Mirazu. Zete. Ovo je da te domaća moja supruga. Naš sin Miloš, moja prva unuka Teodora, moj prvi unuk Andrija. I ima dole čerka i zet sa isto još dvoje unučića. Uživaju na bazenu. Bogati baka i deka. Najveći kapital koji smo stekli. I moja tašta. U takovskom kraju druženje ne počinje bez posluženja dobrodošlice gostima. Naravno, uvek se dočeka tako. Snežo, šta ste nam spremili? Uglavnom služimo naše medove, med od zove koji mi pravimo i med od maslača. Jao, od zove! Da, to je nešto što je ljude onako iznenadi. Uz to naravno domaća rakija, neko ko ne pije rakiju, voda. Domaća takođe sa našeg izvora. Od maslačka sam probao ranije, ali moram da vidim ovo od zove. To je nešto novo. Posle ćete mi otkriti recept. Može, naravno. Stvarno se osjeća zova. Prelepo ukus. A ima slatkoću meda. Baš je dobar. Pa ovaj kraj ovde oko rečice je baš bogat zovom i onda iskoristimo s proleća i za sok i za med. A posle zove da pređemo na voćke u čokanju. Naravno, hvala, mora da se nazdravi. Dobro mi nama došli. Da. Živeli, dobrodošli. Najdraže mi je kad i domaćica želi da nazdravi. Moramo. Imamo problem. Kako kažu, za noć smo samo sa balonče rakije. Kad ste ovo rekli, shvatio sam da sam na pravo mesto. Živeli! Živeli! Takovski kraj je sam centar svetskog gostoljublja, pa predlažem da ne gubimo vreme, već da pokažemo gostima šta ih očekuje kad dođu kod vas. Naravno, izvolite. Svi smo tu. Thank you.
Domaći ste Snežo i za vas su smešteni kapaciteti. Koliko ih ima i kako su organizovani? Iza nas je 7 smeštenih jedinica, 2 su dvokrevetna i 5 trokrevetnih soba. U građi dominiraju kamen i drvo. Da, najviše smo se bazirali na to da ostane što više prirodno, onako kako je nekad bilo. Svaki vajat ima posebno ime. Neka su mi i poznata. Svako ime nešto znači. Jokin vajat je upravo vajat koji je tu od vajkada. Dobili smo ga na poklon od naše rođake kojoj je taj vajat pripadao. Nije želela da ga sklanja, a samo ima želju da uvek dođe kod nas i često je naš rado viđen gost. Tako da smo u znak zahvalnosti na to mesto napisali Jokin vajat, da je pominjemo i da uvek bude tu sa nama. Da vidimo kako je u vajatu. To je i prva smeštajna jedinica koja je nastala. Najstarija. Najstarija, da, od svih. Kasnije je došlo proširenje. Uvek se iznenadim kako je u vajatima prijatna klima. Znači, dobra izolacija. Da, zimi leti, uvek bude prijatno. U ovoj sobi imamo 2 bračna kreveta i pregršt sačuvanih tradicionalnih detalja. Šifonjer je prelep. Ovi su stari šifonjeri sređeni, premazani lanenim uljem, što više zaštićeni. Ćilim takođe, to je nešto od naše tradicije. Malo smo morali naravno i da osavremenimo, tu je i TV, Wi-Fi imamo, znači priklonjeno je savremenim ljudima, ali opet da vide i duh prošlosti. Trenutno je na struju grejanje, negde radijatori, negde klime. Imamo još jednu jedinicu, tu su takođe 2 kreveta. Takođe smo se trudili da ostane što autentičnije, što više tih jednostavnih detalja. Isto stari ormar, ovde se grejemo na klimu i to je to. Svaka jedinica ima svoj dvorišni deo, tako da svi uživaju i niko nikome ne smeta. Da, upravo to, upravo to. Ljudi žele svoj mir, tišinu, odmor. Da pogledamo i kupatilo. Da. Baš je po meri savremenog gosta. Naravno, naravno, kupatilo povezuje ove 2 sobe. Tu je grejalica, fen za kosu, peškiri, toalet papir, sve što je potrebno gostima. Dodatke, naravno, na upit, tu smo uvek sve što treba, ako treba još neki peškir ili tako nešto. A ono što je najvažnije, veoma je čisto i uredno. Naravno, posebno se na to obraća pažnja, znači da pre svakog gosta bude to uredno očišćeno. I ako žele u toku boravka možda na drugi, treći dan ili kako već, da se sve sredi i ponovo očisti. Pa. Sad smo stigli do Miminog kutka. Nastala je jedinica za vreme korone, kad su ljudi baš onako dosta pozivali da dođu u prirodu. Ove 2 smeštajne jedinice koje smo imali nisu zadovoljavale sve to, pa smo poželjeli gostima da izađemo u susret, da što više njih dođu i uživaju u našoj prirodi. Znači, bila je brza gradnja. Pa, otprilike mesečak dana, ali ima sve što je potrebno. Izvolite. Sam po sebi je ugođaj što smo u vajatu starom gotovo vek. Da, da. A dodatno doprinosi ovaj gotovo metar visok kamen na koji se nadovezuje drvo. Divan ambijent. I ovde kao da radi klima. Ne treba klima, da. I mogu vam reći da dosta gosti koji su dolazili ponovo traže da se sledećeg puta smeste u ovu baš jedinicu. Čini mi se da je ovo za 3 osobe. Da, da. Francuski ležaj, fotelje je na rasklapanje po potrebi. Tu ima i mini frižider, ormar, televizor, sve kao i ostale. Karirane zavesice, naravno, i one su to. Dopada mi se kako ste iskoristili stari fenjer. Znači, sve što je moglo svojom rukom da uradimo, dosta smo radili i još više smo na to ponosni. Svaka jedinica ima svoje kupatilo, tako da i ova je opremljena savremenim lepim kupatilom. Došli smo do praktično ključnog objekta u domaćinstvu. U ovoj kući imate 4 apartmana. Da. Kuća pod nazivom Milošev konak, po našem sinu Milošu. A apartmanske jedinice nose imena naših unučića. I to baš onako kako su se rađali. Teodora, Andrija, Mihajlo pa Nikša. Moram da pohvalim što ste ulaz prilagodili osobama sa invaliditetom. To je baš retkost u seoskom turizmu. Naravno, naravno. Mi namerno ovde nismo stavili stepenište kao na svim drugim delovima, da bi mogle osobe sa invaliditetom da se lakše kreću. I jedan od apartmana je primeren tim osobama. Kupatilo je nešto veće i da bi mogli lakše da upotrebimo. Da krenemo od prvog unučeta. Ajdemo od prvog apartmana po unuci Teodori. Izvolite, pogledajte. Vidi se da je novo, a drvo još miriše. Sve je veoma čisto. Upravo to. Ovde su trokrevetne sobe. Da, da. Francuski ležaj, single krevet.
takođe osnovno što je potrebno, sve kupatilo, televizor, klima, ovde je grejanje i hlađenje na klimu, tako da gostima bude prijatno i udobno. Mada gosti sve više vremena provode na polju, ovde dođu samo na taj neki popodnevni, možda kratak odmor i... Što se kaže da se prespava. Da, baš to. Ova prostorija je jako korisna za sve goste. Ovako sad ovde jednostavno imam dve mašine za veš, dve mašine za sušenje, tako da i gostima, ukoliko je potrebno, uvek ima slobodno. Tu je prostor gde skladištimo našu posteljinu, stolnjake, sve što nam je potrebno. Valjak za peglanje naravno olakšava meni posao, tu je i daska i tegla. Sve što je po pitanju higijene i za održavanje ovih objekata, to je na ovom mestu. Ako bi želeli ljudima iz inostranstva da pokažemo razglednicu seoskog turizma Srbije, to bi sigurno bila slika takovskog kraja. A šta bismo im rekli za cenu i aranžmane? Nudimo mogućnost samo noćenja, to je 2000 po osobi. Može da bude polupansion, doručak, večera, noćenje, to je 3700 dinara. I punpansion, tri obroka i noćenje, 4200. Svaka čast na povoljnim cenama. Pa trudimo se da ostane, da kažemo, da bude i ljudima pristupačno koliko može. Kad bude vreme, moramo menjati šta ćemo. Da, naravno. Da li nudite popuste za decu i duži boravak? Naravno, deca su dobrodošla. Deca do 6 godina ne plaćaju, od 6 do 12 50%. Ostali punu cenu, što bi rekli. Sjajno. Znači, uvek možemo da korigujemo. Ako je neki duži period, naravno, to i nama odgovara da znamo da nam je gost siguran na neko duže vreme. Videli smo da imate internet i televiziju. Grejanje radi, mada zimski period nije toliko aktivan ovde. Manje je potražnja, tada već krene škola, ljudi su na poslu, više nekako letnji period je lakše, ali ima tih, da kažem, penzionera ili ljudi sa malom decom koji, recimo, vikende, petak, subota, nedelja, provedu tu. Vi postojite već dovoljno dugo da biste mogli da nam kažete koji se profil turista pokazao kao najčešći. Najviše porodični ljudi sa malom decom, dosta iz ravničarskih krajeva, vole ova naša brda, nismo im sad daleko, autoput nam je omogućio da jako lako gosti dođu do nas i dolaze dosta penzioneri. Recimo, ljudi koji su željni prirode, pogotovo koji žive u gradovima, koji nemaju neku, da kažem, neko ognjište staro od svojih roditelja, a željni su toga, tako da oni sigurno provedu 5-6 dana, onako baš vidim da je prijatan odmor. Avlija na Drenovici ima ugostiteljski deo u sopstvenoj režiji. Kako on funkcioniše? Uglavnom, kad gosti dođu ovde dok popijemo kaficu, tako malo popričamo o svemu i dogovaramo se šta vole, šta ne vole, šta smeju da jedu. Svakodnevno spremamo hranu, tako da mnogo znači da to bude bar onako kako ljudima odgovara. Za sad su svi zadovoljni. U ovom objektu se obeduje, tu imamo smeštaj za 22 osobe, možda za 100 da sedne. To je kuhinja otvorenog tipa gde možda se sprema roštilj, ražanj, kotlić. Vidjet ćete kako to sve izgleda i probat ćete naravno na kraju. Da vidimo šta se sprema unutra. Zašto da gubimo vreme, naravno. Snežo, vi ste se odmah bacili na posao, a imate i unuku Teodoru kao asistenta. Naravno, Teodora je tu uvek uključena u posao, pomaže baki, pravimo pitu, razlačimo kore. Pitu sa sirom, to obožava da jede i voli da pomaže. Evo je, već srče. Domaćin je u malo složenijim poslovima. Da, da. Za šta spremate podlogu? Za sač. Normalno. Pa kako Gornji Milanovac bez sača? Pazi, ovo je predeo Brenovića, ovde su svinje bile, znači mora svinsko meso. Vidim da ste u posudi već pripremili podlogu. Pa da, već je, što kaže, tu malo masti. Normalno svinski vrat, ono što je naj... Usnije je najbolje za ovo. Jeste. Tu je i povrće. Što je šarenije, raznolikije, mnogo je sač ukusniji. Sezonski krompir, luk obavezno, šargarepa, paprika, to je ono sezonski što ideš. I nešto malo začina. A začina, to je već inspiracija. Domaćice, ja mislim da će ovo biti najukusnija pita na svetu. Najlepša kad je Teodora pravi. Kad Teodora umeša prstiće. Kako to vešto radi? Bravo. Recite mi, šta ide od sastojaka? Sir, kajmak, jaja, to je
su domaći proizvodi iz ovog kraja. To onda ima poseban ukus. Poseban ukus. Ne može da se meri sa onim kupovnim. Povno, dođi kod mene. Odi. Sad da vidimo veštinu na delu. Ajde, hop. Da, sad stanemo. Pa idemo sa druge strane. Ovako, dođi. Vidi, vidi. Zbog ovoga se zove savijača. Da, upravo to. Kako je spretna. Neverovatno. Sad ćemo da savijemo to, da stavimo u tepsiju. I ja mogu ja da savijem. Ovako. Ajde. Ti pomozi. To. Bravo. Samo moraš prići ovdje. Domaći se iz gradova, da vas nauči Teodora kako se savija pita. Kako se pravi pita. Polako. Evo, to je to. Ovo je također bitan prostor za mene, pošto ovdje spremamo hranu za goste, sve aparate koji su mi potrebni, dve pećnice, dve ploče, naravno dostupno i gostima i oni mogu tu, ukoliko žele, samo noćenje, sami da spremaju hranu, sve što je tu na raspolaganju im je. E, sad ide definicija sača. Sač je ina zemljana posuda sa poklopcom. Vidim da je fino korišćen. Uf, ovo je korišten, ne da je korišten, nego je i puko, pa je okivan. Znači, ne ide direktno na vatru. Treba meso, zato što mu treba prvo da se zagreje posuda, meso treba malo više, povrće svakako brzo, kratko, samo termički se obradi, tako da kad meso već bude na pola, onda dodajemo povrće. Da pusti svoje sokove. To upravo, i onda povrće se u sokovima od mesa kuva. Ništa. Idemo da obiđemo avliju i okolinu da razbudimo apetit za sač. Može. Ako želite pravi seoski turizam, Avlija na Drenovici je idealan izbor. Sve što vam je potrebno za rezervaciju nalazi se na tabli ispred vas. Ne propustite uživanje u lepotama Takovskog kraja. Nisam baš u kondiciji kao vi. Naravno. Mi vežbamo redovno. Da serviram ja jednom. Opa! Ode. 1-1. Bravo. Ode lopta u Drenovicu. Ode. Nema veze. Imamo drugu. Imate pravi sportski kutak. Da, da. Teren za odbojku, tu imamo i teren za mali fudbal. Hoćemo na brzaka jedan penal. Može, naravno. Jao! Kroz noge. Uživanje. Bravo, majstore. Svaka čast. Vidi se da ste u formi. Trudimo se, malo vežbamo u slobodno vreme kad ga imamo. Ovdje imamo i posebnu atrakciju, Avantura park za decu. Pa za decu, to je, da kažem, prvi sadržaj koji smo napravili za decu. Tobogane, ljuljaške, za malu decu i za odrasle. Tu je i ovaj mostić. Adrenalinski mostić, da, deca baš obožavaju da preko njega pređu i to im onako bude uspeh, da im malo adrenalina. Uživaju u tome. A za kraj smo ostavili ključni sadržaj. Glavni trenutno atrakcija, to je bazen. Znači, deca najviše uživaju na bazenu. 3, 4, sad! Bravo! Bravo! Obožavaju bazen. Naravno. I vidite kako je to uživanje. Mislim da ovo daje najbolju energiju. Recite nam koje su dimenzije bazena i kako se koristi. Bazen je dimenzija 5x11. Tu je ispod mašinska sala u kojoj je sve automatski doziranje. Ima i toplotna pumpa koja dogreva u ovim jesenjim danima, kad je ujutru sveže, pa malo imamo gubitak toplote. Imamo i ovog robota koji nam pomaže u čišćenju i održavanju bazena, tako da je u svako doba spreman za upotrebu. Prosto ovo zelenilo, uživanje, lepa priroda, to je, da kažem, zaokružilo celu priču. Sad sledi prava ekskluziva u seoskom turizmu. Da, upravo ekskluziva za zimske dane i jesenje koji su, da kažem, kraći. Nekako ljudi prosto, treba im neka rezonada još. Mi smo osmislili da uradimo saunu i masažnu katu u te zimske dane, da se opuste, da im prija i da uživaju u svemu tome. Masažna kada za dvoje. Da, da, za dvoje, naravno. A sauna je posebna priča. Vidim svetlosne efekte za opuštanje. Sauna je posebna priča, zaista ima lep divan i ugođaj kada uđete u saunu, onako kao da ste u drugom svetu, u drugom prostoru. Sa domaćicom Snežanom upriličili smo i posetu obližnjoj crkvi Svetog Save na Savincu, nastalu na mestu gde su pronađeni ostaci istoimenog manastira koji je sagrađen za vreme Nemanjića.
Prema narodnom predanju, osvećenju manastira prisustvovao je i Rastko Nemanjić, Sveti Sava, koji se posle liturgije sa narodom spustio do izvora na reci Dičini i osveštao jedan od njih. Taj izvor je nazvan izvorom Svetog Save, odnosno Svetinja, a mesto oko izvora je nazvano Savinac. Manastir su Turci porušili u 16. veku. Današnja crkva Svetog Save je zidana od 1819. do 1820. kao prva zadužbina Miloša Obrenovića. O motivima za njeno podizanje postoji nekoliko verzija, a jedna kaže da su Miloš Obrenović i njegovi ustanici tu zastali, odmorili se i okrepili na izvoru, kada su kretali u boj na Ljubiću. Tu je Miloš usnio san da će pobediti u boju i tada reče svojim saborcima da će, ako se vrati iz boja, na tom mestu sazidati crkvu. 1860. godine knez Miloš je za pokoj duše svoje supruge, blaženo počivše, blagoverne kneginje Srpske, obnovio ovaj hram. Natpis iznad južne pevnice svedoči da je građevina posvećena uspomeni na kneginju Ljubicu. Crkva se vodi kao spomenik kulture u kategoriji kulturno dobro od velikog značaja. Kao oblik narodnog okupljanja, vašari su imali funkciju da seljaci kupe potrebne stvari dok nisu postojale prodavnice u današnjem smislu. Današnji vašari su mesta u kojima mogu da uživaju svi, od 7 do 107, uglavnom u nepotrebnim stvarima. U Takovu je te večeri održan čuveni Pantelijevdanski vašar, u okruženju memorijalnog kompleksa Takovski grm, mestu gde su 1815. Miloš Obrenović i ustanici doneli odluku o podizanju drugog srpskog ustanka. Pored dobre zabave, ovde možete i šopingovati, a naša domaćica Sneža je već prišla da probere nešto za sebe. Nama je pažnju privukao Luna Park, gde ćete se za tili čas osetiti kao dete. A u skladu s tim, zasladili smo se šećernom vunom. Domaćice, pogodak iz prve! Na Takovskom vašaru možete se zasladiti i sa vrhunskim pečenjem. Mi smo uzeli parčence da zavaramo glad, a čuvamo se za Zoranov sač. Na kraju smo uživali u nastupima folklornih udruženja pod budnim okom Miloša Velikog Obrenovića. Još samo da nam cune zapeva. Jeste čuli kako ide pesma? Evo, sad ćemo i da ispečemo kafu. E, ta reč je bitna. Upravo to, kao u pesmi. Nekada se kafa pekla. To je nekada bilo sasvim normalno. A nekada se živelo sporije i lepše. Ona čuvena, pečena kafa iz Avlije na Drenovici. Dakle, gosti kod vas piju pečenu kafu. Da, da. Ovde se neku, ovde se kafa lepo peče. Sjajna prilika da uz kaficu čujemo nešto o tradiciji Avlije na Drenovici. Kako je započeta vaša seoska turistička, rekao bih, bajka? Pa inicijala Kapisla je bila ovde na jednom ručku, gde je bio moj prijatelj, predsednik opštine Gornji Milanovac, Dejan Kovačević. On mi je kriv za sve ovo što je ovde danas, što smo mi danas ovde. Jer tu je bio, sedeli smo i on kaže, ovo je predivan kraj, zašto ste ne bavio seoskim turizmom? Znači, nije nam to bilo nikad, mi smo sve radili što smo radili, radili za nas, za uživanje. I onda je on na njegovo insistiranje, petak popodne, u ponedeljak ujutru te čekam u opštini, i to je završeno i tako smo krenuli da se bavimo i stvarno nam je opština i mnogo izašla u susret. U svemu ovome, od infrastrukture, putne, svega. Tako da mi je drago što me nagovorio. Znači, nije samo rekao, e, ajde i... I pustio niz vodu. I pustio niz vodu, nego nas je maksimalno pratio. Mislim, opština Milanovac je stvarno organizovana i po pitanju seoskog turizma i pomoći svega toga, tako da je predivno. I tako smo krenuli. Jednostavno, neki naš smiraj života, što kaže da sačuvamo još ovo živaca i da ostvario se taj neki prihod. Drugo, hvala Bogu. Naš najveći kapital su trenutno četvoro unučadi. Da oni sutra nastave, evo ga. Čuli su vas. Didi, nemoj naš naslednik. I onda smo odlučili da uđemo i sa IPART fondom u malo zbiljniju priču, pa je urađen i bazen, i hidromasažna kada, sauna, proširili smo objekat
na nekih 20 smeštajnih jedinica. Išli smo do kapaciteta koji možemo sami da opslužimo. Znači, ne da bi pravili biznis od toga, da zapošljavamo ljude, jer to više nije ta priča, to više nije, to je hotelijerstvo, to je već nešto drugo, skroz. Snežo, kad je trebalo da dođu prvi gosti, da li ste tada imali neku sumnju ili bojazan? Kako ćete vi sa njima sve to što treba? Niste ranije imali iskustvo u turizmu? Pa i jeste, prve godine, onako, pustili smo to, neka polako krene, kako samo da ja to osetim, kako će da bude. I u prvoj godini je bilo par nekih noćenja, onako sporadično. E, kad je krenula 2020. Godina korone. Korona. Već su prosto sami gosti počeli da se najavljuju. I onda polako sa svakim gostom ja sam nekako se opuštala. Sve više, sve mi je lakše bilo da se u to sve upustim. I, i onda kažem, prosto i sa njima sam vidjela da je ovo mnogo lagan posao. Jednostavno se dogovaramo, ljudi su došli na odmor da se opuste. Nigde ne žure, jer su upravo na odmor. I tu se dešava ona esencija ruralnog turizma, da su posao i zadovoljstvo na istom koloseku. Upravo to. Svakih par dana upoznamo nove goste, gosti zadovoljni, vraćaju se, što mi je još veća satisfakcija. Da, imamo porodice koje dolaze već treći, četvrti put, eto, malte ne, od početka do sad. Tako da je, i to mi još daje malo više neke energije da to malo više uđemo u celu tu priču još. Nevezano od samog snimanja emisije, čitav dan osjećamo i raduje nas ta sjajna energija gostoljublja koja potiče od međusobnog poštovanja i ljubavi članove vaše porodice. Je li to osnov svega? Pa to je osnova svega. Osnova. Od porodice sve kreće. Kad deca dobiju iz porodice ono početno prvo vaspitanje i neko, da kažem, zanimanje za određene stvari, to ostaje za ceo život. Tako da, kažem, kao što je suprug rekao, oni su nas podržali u svemu ovome, bili uz nas i samo su nam dali energiju da dalje nastavimo. Evo, unučići sad vole, jedva čekaju vikende da dođu. Tako da i to je još plus energija na sve, bukvalno. Verujte mi, Srbiju još čuva, ja mislim, samo još uvek jake porodice. Ništa drugo. Vidim napeta situacija. Da, već je to što kaže na pola. Taman. Taman. Kakav spektar boja. Au, i miris je sjajan. Počinje već. Ništa bez luka. Nema bez luka ništa. Pa sad ćemo malo da smanjimo vatru, da se ovo polako krčka. To ono neki prekidač smanjujete. Da, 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 ima termostat. Vidimo se na ručku. Da, da. Šum i reka Drenovica, taman toliko da probudi apetit, jer sledi trpeza domaćina Tomaševića u Avliji. Da probamo učinak današnjeg spremanja. Snežo, predstavite nam sve što je ovde izneto. Osim sača imamo pitut heljde. Relativno skoro smo saznali preko nekog rođaka da su nekad ovde isto gajili heljdu, tako da je to za nas nešto novo. A imamo pitu koju smo danas, Teodora i ja, razvlačili kore sa sirom. Ovde domaći sir kajmak, pršuta, kobasica, jaja. To je nešto osnovno, da kažem, kao predjelo srpsko kad dođete. Kad ima sira, jaja, kajmaka, što bi rekli, puna je kuća. Imalo A sve prosutice. Ostalo što ima u sto, da, sve ostalo u sto je još plus. Prvo bih probao pitu, jer je Teodora umešala svoje prstiće. Može, samo izvolite. Da čapnem jedan okrajak. Bravo. Pod viljuškom je fino mekana. Lepa. Mislim da pravim logističku grešku. Pita se, bre, jede sa... Rukama se pita, jede. Baš nije za escajg. Samo gledam ove seosko područje. Da. Pita se uvek rukama, kidala i jela. Pa za šta služe ruke? Sir se nazire u unutrašnjosti kora. Mmm, ko duša. I miris ukus, da. Znači, zlatne ruke male Teodore. Zlatne Probe ruke. Učimo je od malena da zavoli sve to, jer deca počinju tako od malih nogu. To je prava stvar. Ovo su suhomesnati delikatesi iz ovog kraja. Da, domaće. A sada pređemo na nešto što pripada planinskim krajevima. To je ova hiljdopita, na kockice isečena. Opa, ovo ko kroz puter. Kao torta. Osim što je zdrava žitarica, ovo je i toliko mekano, sočno. Hiljda hoće malo stariji kajmak i sir, da to bude onako... Hiljda je, da kažem, ako možemo da kažemo žitarica,
koja nema glutena. Ali zato u ove kore ide i malo belog brašna, da bi se vezalo. Gluten je taj koji veže testo i koji u stvari pomaže da se ova pita razvuče i da bi palačinke ostale takve takve jesu. I za kraj njegovo veličanstvo sač. Zorane, hoćemo da napadnemo. Samo sam čekao to da probamo, sve je lepo, ali... Da i vas malo pohvalimo. Trudio se, to smo videli. Dimi se. Lepo je. Pa grnčarija drži toplotu. I to bude zaista divno. Snežana, vi znate šta je unutra best of. Da, pa ovde ide upravo ta... Mada kad je vrat u pitanju, tu nema greške. Ne može da bude greška, baš tako. Može i malo moče. Naravno. Dede je voleo moč. Od pečenja. Nego ne mogu šuplja i kašika, pa onda ne mogu moč. Taman posla. Evo, upoji i lovorov list. Sve pomalo. To su začini neki. Ništa bez začina. Mislim da je ovde suština u krompiru. Krompir je, da kažem, nekako osnovno, a inače sač je inspiracija. Sač je igranje, znači to je... Nikad nisam spremio isti. Da vidimo kako ste se danas zaigrali. To je najlepši moment. Da. Evo, odmah moment šta se dešava sa mesom pod nožem. Gledajte, ovo je u gradu nemoguće napraviti. Teško. Nije to to. Sama posuda mu da neki šmek. Pre prvog zalogaja, Zorane, ja ću da budem iskren sa komentarom. Ako ne valja, ne valja, ja ću vam reći da ne valja. Da menjamo. Pa šta da radimo, bit će bolje. Jel da menjamo? Ma gde da ga menjate, nego ko malo vode na dlanu da ga čuvate. Zorane, moram ruku da vam pružim. I vama, Snežo, za pitu. Hvala. I za ovo vaše divno gostoljublje koje pružate skoro čitavu deceniju. Samo nastavite ovako. Stvarno je neverovatno. Demonstracija srpske gastronomske sile. Ne može nam niko ništa. Jači smo od sudbine. Da se ne ladi, prijatno nam. Hvala. Još jednom, uzdravlje. Živeli. Uzdravlju nam došli. Avlija na Drenovici poseduje apsolutno sve za savršen odmor. A vi možete koliko odmah zakazati svoje uživanje kod naših divnih domaćina. Iskusite kakav je san u stoletnim vajatima i jutarnja kafa kraj bazena. Selo moje lepše od Pariza, lepo izdaleka, još lepše izbliza. Na kući se odžak puši, na tavanu meso suši. Ja sam seljak u srcu i duši. Zorane, s kim imamo čast? To je moj brat. Moj brat, kraj. Marko Kalajanović, operski pevač iz Beograda. I ovde je redovan. Ovde je redovan gost i redovno dolazi tu, družimo se, pevamo. Ovde je kao domać. E, to bih sada na rastanku hteo da istaknem da se čitavo vreme kod vas osjećamo kao domaći. Dragi Tomaševići, opravdali ste tezu da je na prostorima zapadne Srbije najlepši seoski turizam u čitavom svetu. Vaša ponuda je neprikosnovena. Samo ovako nastavite. Radite koliko vam prija. I za vas u bazenu je i vaše najveće bogatstvo. Da, da. Moje ekipi i sebi želim da se uskoro vidimo i da konačno probamo ovaj bazen. A do tada želim vam svako dobro. Hvala vam. U svakom slučaju na svemu, na lepom druženju prvenstveno i da nam što pre dođete ovako da se mi družimo bez kamera, fotoaparata i svega ovoga. Sve najbolje. Sve najbolje. Ćao, deco!